Evo, možda ja mogu polako da najavim današnje predavanje. Dakle, dobar dan svima. Zadovoljstvo mi je da najavim evo drugo predavanje iz ciklusa o interpretacijama kvantne fizike, koje će biti na temu paralelnih univerzuma i koje će držati profesor Vlatko Vedrao. Naš današnji predavač je nekad bio đak matematičke gimnazije, a danas je profesor na Oxfordu, kao i u Centru za kvantne tehnologije Nacionalnog univerziteta u Singapuru. Osim što slobodno možemo kažemo da je jedan od svetskih autoriteta u oblasti kvantne teorije informacije, profesor Vedrao je i uspešan popularizator nauke, napisao nekoliko naučno-popularnih knjiga i u našoj javnosti se proteklih godina takođe pojavljivaju u kontekstu interesantnog projekta kvantne muzike. Ovo predavanje i ovaj ciklus i organizacije Kolarčevog narodnog univerziteta i Instituta za fiziku i predavanje će biti postavljeno kasnije na YouTube kanalu Slušate Kolarac. I eto sad polako mogu da prepustim reč profesoru Vedralu da nam ispriča o paralelnim svetovima kvantne fizike. Hvala puno Igore i dobar dan svima. Meni je drago što ste se priključili da slušate o ovome. Dakle, ovo je tumačenje kvantne fizike koje po meni nekako najprirodnije i najdoslednije kvantnoj fizici. Dakle, ja ću pokušati nekako da vas ubedim da to jeste činjenica u stvari. Pričat ću vam malo o nekim eksperimentima koji su rađeni, ali će više to biti neki eksperimenti koje bi mi voljeli da uradimo, ali su možda sada u ovom trenutku još uvek vrlo komplikovani. Ali mislim da bi ti eksperimenti definitivno bili ključni da bi se dokazalo postojanje ovih paralelnih svetova. Dakle, kao što ste već čuli, ključna aksioma kvantne fizike je da svaki kvantni sistem može da bude u superpoziciji raznih stanja. Dakle, verovatno naš najomiljeniji primer u kvantnoj informatici je foton, je li tako? Dakle, to je čestica svetlosti koja kad prolazi kroz ogledalce, u stvari se ne probija kroz ogledalce ili se odbija, što bi rekla klasična fizika, ili jedno ili drugo, nego se nekako pravi ta superpozicija, tako da se taj foton kao čestica nalazi u oba ova smera posle ogledalce. Dakle, imam sliku koju ćete vidjeti kako se taj eksperiment radi. Međutim, šta nama to govori u stvari i šta je ključno u svemu ovome, je da kvantna fizika se ne ponaša po zakonima klasične Boolove logike, je li tako? Dakle, nije to samo klasičan bit koji je ili jedinica ili nula, a ne može da bude ništa između, nego taj kvantni bit u stvari, i svi kvantni sistemi su naravno kvantni bitovi na kraju, taj kvantni bit može da bude u stanju koje se nalazi između nule i jedinice. I može to da se uradi sa bilo kojom, ta verovatnoća da se dobije nula jedinica može da se kontroliše eksperimentalno. Dakle, mi možemo da napravimo ko hoćemo stanje. I šta je sad tu vrlo bitno u kvantnoj mehanici, da se svi objekti, ne samo fotoni, nego i atomi i komplikovaniji molekuli ponašaju na ovaj način da se stvara superpozicija. Dakle, cela ideja paralelnih svetova je da svaki taj element kvantne superpozicije može da se nekako sagleda kao poseban svet u kojem se odvija klasična fizika. Ali onda svi ti svetovi u kvantnoj mehanici u stvari postoje zajedno u jednoj velikoj superpoziciji. I dakle, to će biti tema današnja. I ja ću da vam pričam malo o istoriji ove ideje. I onda ću da vam kažem o jednom eksperimentu koji ja mislim da bi definitivno dokazao da postoje ti paralelni svetovi. Dakle, kako mi znamo da su ti paralelni svetovi tu u isto vreme? To je sada pitanje. Dakle, evo to je fenomen interferencije, je li tako? I dakle,
Ja ću da vam pokažem najjednostavniji eksperiment koji stvara dva sveta paralelna, a onda ta druga polovina eksperimenta ujedinjuje ta dva sveta u jedan svet da bi dobio, da bi dobili jedan, jedno merenje u tom jednom svetu. Dakle, to je ključna ideja tu. Dakle, imamo taj foton koji dolazi do tog ogledalceta, ali tako. Dakle, to ogledalce je napravljeno malo kao naočar za sunce. Dakle, odbija određeni broj fotona i pušta drugi broj fotona. Međutim, ako samo pošaljete jedan foton prema ovom ogledalcetu, onda će taj foton da ode u oba ova pravca u isto vreme. Dakle, kreće se na levo i na desno u isto vreme. I to je ta superpozicija. Dakle, kako mi sad znamo da on postoji u ta oba puta u isto vreme? To je sad pitanje ključno, ali tako? Dakle, kad to ne bi bilo tako, kad to ne bi bio kvantni bit, onda nama ne bi trebali ovi razni svetovi da objasnimo. Dakle, šta je tu vrlo interesantno je da iako se ovaj eksperiment odvija na jednom mestu, je li tako, mi u stvari kvantno možemo da razmišljamo o ove dve mogućnosti kao dva različita sveta koja postoje u isto vreme paralelno. I kako mi se to znamo da je to tako? Pa znamo zato što možemo da stavimo dva ogledalceta ovde u sredini koje odbijaju zračenje 100%. Dakle, sad ta dva sveta koje su stvorena posle prvog ogledalceta se nekako ujedinjuju i dolaze do ovog drugog ogledalceta koje je bitno da ta dva sveta interaguju jedni s drugim. I što je sad vrlo interesantno kad mi izvedemo taj eksperiment kvantno, je da kad pošaljemo jedan foton prema ovom prvom ogledalcetu, mi samo dobijamo jedan foton u jednom od ovih detektora. A ne postoji mogućnost da se foton u ovakvom eksperimentu ikada detektuje u ovom drugom detektoru. I to je vrlo interesantno, zato što kako mi to sad objašnjavamo i kako to matematika naša objašnjava? Pa matematika kaže da se stvarno foton kreće u oba smera u isto vreme i kad se ta dva sveta ujedine, oni su kao talasi koji se poništavaju kada kreću prema detektoru broj 2 i nekako se sabiraju zajedno kad kreću prema detektoru broj 1 i zbog toga kvantna mehanika nama govori da ćemo samo dobiti rezultat u tom detektoru broj 1. Dakle, mi znamo da ta oba sveta postoje ovde u sredini zbog toga što kad jedan od njih ne bi postojao, onda bi uvek postojala verovatnoća da ovaj drugi detektor isto nešto detektuje. Međutim, to se nikad ne dešava u eksperimentu. Dakle, to je ključna ideja. Prvo se pravi superpozicija koja stvara te paralelne svetove i onda se ti svetovi ujedinjuju i to je dokaz, to se zove interferencija, ali tako, to je dokaz da u stvari ti svetovi postoje. I kao što sam rekao, ovaj fotonski eksperiment je možda najjednostavniji da se dočara, najlakše se razume, ali smo mi to uradili sa svim česticama s kojima možemo da radimo i pričat ću vam u stvari čime se mi bavimo na Oxfordu. Mi u stvari hoćemo to da radimo sad sa živim sistemima, ali tako, sa virusima i sa bakterijima u stvari. Dakle, to je vrlo interesantno, to nikada niko nije uradio. Evo malo istorijski da vam kažem kako je počelo to. Dakle, skoro pre tačno 100 godina je određena grupa ljudi krenula da razmišlja o tome da li se svet fundamentalno sastoji od čestica ili od talasa. I nekako nam kvantna mehanika govori kroz tu Schrödingerovu jednačinu da u stvari sve čestice se u stvari fundamentalno ponašaju kao talasi. Ne treba da mislimo o atomima i o fotonima kao o česticama, nego treba da mislimo o njima kao o talasima. Je li tako? Dakle, to čak treba da se primeni i na komplikovane molekule i na ceo univerzum na kraju krajeva, ako je naravno kvantna mehanika tačna na tom nivou. Dakle, šta je njima bila velika misterija 20-ih, je li tako, 920-ih? Misterija je bila sledeća stvar.
Dakle, ovo je eksperiment alfa čestice. Dakle, alfa čestica je jezgro helijuma i ona se dobija određenom vrstom nuklearne reakcije. Dakle, tu negde, ovo je slika pravih eksperimenata koji su izvedeni mnogo puta, u stvari da se dobiju ove putanje. Dakle, kad izađe ta alfa čestica iz jezgra, ona se detektuje kao ovaj trag u toj komori, to se zove maglena komora, i dakle ona se stvarno ponaša kao čestica, alfa čestica, kreće se u jednom smeru. Onda kad obavimo drugi eksperiment, mi nađemo da se ta čestica kreće u nekom drugom pravcu. I svaki put kad obavimo eksperiment, mi dobijemo određeni pravac u kome se kreće ta čestica. E sad, kako radi ova komora? Dakle, to možete nešto da napravite. To je dobio čovjek Wilson Nobelovu nagradu iz fizike pre 100 godina, ali sad možemo ga napraviti u moj kuhinji, evo za 10 minuta, uopšte nije problem, svi mi možemo da napravimo to. Dakle, treba da napravite vodenu paru koju u principu treba da stavite na tačku koja je skoro na granici promene faze. Dakle, to je faza gde se ta para pretvara u kapljice vode. Dakle, gas se nalazi na toj kritičnoj, jel tako, tačci. E sada, šta se dešava kad se emituje ta alfa čestica u takvom gasu? Onda ona kad udari prvi atom tog gasa, ona ga ionizuje. On se pobudi, izbaci jedan elektron. I kako se pobudi, on privuče tu vodu i ona se kondenzuje. I mi onda vidimo tu maglicu kako se kondenzuje. I onda lupi sljedeći atom, on se pobudi, privuče gas, on se kondenzuje i tako dobijemo niz tih maglica malih koji u stvari čini ovu putanju alfa čestice. Je li tako? Dakle, to je bila genijalna ideja. Ja mislim da je bolje ako to pravite kod kuće da radite sa alkoholom. Meni nekako to bolje leži nego voda, ja mislim, ali efikasnije je, ali u principu ista je ideja. Dakle, sad, pitanje je bilo tamo, kako to da nam kvantna mehanika govori da su te alfa čestice talasi? Trebali bi da dobijemo sliku ovoga tipa, kao kad bacimo kamenčić u vodu, i evo stvore se talasi koji su potpuno simetrični i kreću se na sve strane u isto vreme, ali tako? Jel ne bi to trebalo da bude slika koju dobijemo u ovoj Wilsonovoj komori? I sada, kako je to objašnjeno? Dakle, tu ne postoji kontradikcija između ove dve slike. Obe su slike tačne u isto vreme. Dakle, to je baš i ključna stvar u kvantnoj mehanici. I dva fizičara koji su to objasnili, dakle, to je možda za vaš sad iznenađenje da je to početak tih paralelnih svetova, ali jeste. Dakle, dva fizičara koji su to objasnili su Heisenberg, dakle, čuveni Heisenberg i britanski fizičar Mott. Dakle, šta su oni rekli? Oni su rekli, ajde da posmatramo tu situaciju na sljedeći način. Da ne samo da je ta čestica, alfa čestica, talas kvantno-mehanički, nego ajde da primenimo i tu talasnu kvantnu jednačinu na ceo gas. Dakle, to je sad ključna ideja, da se sve tretira na kvantno-mehanički način. Dakle, ne postoji pola sveta koji je klasičan, gas je klasičan, a alfa čestica je kvantna. To stvarno nema smisla, to nema logike. Nego ajde da vidimo kako bi to bilo da je sve kvantno. I objašnjenje je sljedećeg tipa. Kad to jezgro izbaci, emituje tu alfa česticu, postoji verovatnoće da se ta alfa čestica kreće u određenom pravcu, recimo u ovom pravcu ovde. Čim udari prvi taj atom gasa, odmah verovatnoće da će da u istom pravcu udari još jedan atom je skoro 100%. Dakle, to možete da izračunate. Ako prvi udari u ovom pravcu, sljedeći će automatski skoro 100% da udari u istom pravcu. Dakle, kvantna mehanika može da objasni da je to talas, ali je to talas koji, ako pokušamo da ga detektujemo na ovaj način ili na bilo koji drugi način, će u stvari da ostavi trag kao da je to čestica. Međutim, evo ključne ideje, da se ta čestica ne kreće samo u jednom pravcu, nego se kreće u svim pravcima u isto vreme.
Dakle, kad se kreće u ovom pravcu i udari atom, tu prvi atom, onda će sljedeći atom koji udari biti u istom tom pravcu 100%. Dakle, Heisenberg i Mott su prvi ljudi koji su u stvari matematički nekako izveli tu sliku paralelnih mnogih svetova kvantne mehanike. Dakle, alfa čestica se kreće u svim pravcima i u svakom od tih pravaca nekako izgleda kao da se ponaša klasično. Međutim, oni svi postoje u isto vreme. E sad, šta ovaj eksperiment ne radi, pošto to nije poenta tog eksperimenta? Poenta ovog eksperimenta je da se detektuju čestice. Dakle, razne čestice su se detektovale možda do nekih 950-ih na ovaj način. Onda se naravno promenila tehnologija, mnogo bolja tehnologija se onda desila. Međutim, do tada, između 900. i 950. su se ovako nekako detektovale razne te čestice. I sve šta je poenta ovde je da se ti svetovi stvore u isto vreme. Međutim, za razliku od ovog prvog eksperimenta, gde sam ja ujedinio ta dva sveta u kom se nalaze fotoni, ti svetovi ovde, alfa čestice, se ne ujedinjuju na kraju eksperimenta. Na sami način zbog toga što to nije poenta ovog istraživačkog rada. Poenta je da se detektuju čestice, a ne da se izvrši neka interferencija. Međutim, moglo bi i to da se uradi. Dakle, neko bi mogao da uzme ove dve putanje, da ih spoji na kraju eksperimenta i da pita pitanje kako bi se sad ta čestica detektovala. I naravno, ponašala bi se kao i talas. To je cela poenta ove slike paralelnih svetova. Dakle, Heisenberg, neću suviše da vas davim sa ovim jednačinama. Heisenberg je to naravno objasnio koristeći svoje relacije, čuvene relacije neodređenosti na genijalan način. Dakle, on je rekao, vidi, ova alfa čestica kreće malo da se ponaša kao talas. Dakle, ona se širi kao što bi se talas širio. Međutim, vrlo brzo udari prvi atom gde se lokalizuje ta talasna funkcija, postane manja i onda ta tačka ovde postaje izvor novog talasa. I onda sad taj talas krene malo da se širi, ali nema dovoljno vremena. Udari sljedeći atom, dakle mi svaki put vidimo maglicu tu, i tako se pojavljuje ta prava linija koja je u stvari putanja ove alfa čestice. Dakle, Heisenberg je rekao, ona se stvarno ponaša kao talas, ali zbog ovih čestih sudara sa gasom, tu se u stvari stvara nešto što izgleda kao klasična putanja. Dakle, to su dva ključna rada. Pre nego što se pojavio, naravno, čuveni rad u stvari, i ovo je početak tog tumačenja paralelnih svetova Schrödingera, ali tako? Dakle, Schrödinger je rekao, šta je tu interesantno? Dakle, on ne samo da je komentarisao na alfa česticu, nego je komentarisao na sve moguće kvantne eksperimente koji su tada urađeni i sve moguće kvantne eksperimente koji i mogu da se urade. Dakle, mi i dalje, čime god da se bavimo, koliko god da je to komplikovano našoj laboratoriji, se u stvari bavimo Schrödingerovom idejom. Svi kvantni eksperimenti su Schrödingerovi eksperimenti na kraju krajeva. Šta je on rekao? On je rekao, vidi, kad ja pišem tu talasnu funkciju za česticu, onda ako gledam talasnu funkciju da je čestica krenula na putanju A i na putanju B, to nije isto kao, on je to zvao katalog informacije. Dakle, informacija vam govori tačno koje atome će ta alfa čestica ili taj foton ili taj molekul, bilo čime da eksperimentišemo, gde će da se detektuje. Dakle, da li će se detektovati u pravcu A ili u pravcu B? I šta je on zaključio, Schrödinger, je da katalog informacije koji opisuje ceo eksperiment nije suma tih individualnih kataloga informacija da se čestica kreće u određenim pravcima. I dakle, to je taj čuvena, to su ta čuvena zamršena stanja kvantne mehanike. Dakle, on je to nekako genijalno dramatizovao i ja ću vam pričati o tome sada. Međutim, šta to sad znači što se tiče alfa čestice i Heisenberga i Motta?
To jednostavno znači da se stvarno alfa čestica nalazi u svim ovim putanjama u isto vreme. Dakle, pobudi se ovaj atom ovde, onda se pobudi sljedeći atom i tako dalje. Ali u isto vreme se pobudi u drugom svetu i atom koji je ovde i onda sljedeći atom koji je u tom pravcu i tako dalje. Dakle, tu možda se napiše talasna funkcija koja je ogromno zamršeno stanje, ne samo alfa čestice, nego i alfa čestice i svih ovih atoma u toj maglenoj komori koji se nalaze okolo. I dakle, to je u stvari, to najbolje opisuje taj rad Heisenberga i Mota. E sad, naravno, kao što sam ja rekao, Schrödinger je to dramatizovao mnogo bolje. I zašto je on to uradio? Zato što ja mislim šta je iritiralo Schrödingera, a i mene iritira mnogo, da se još uvek, da čujem takve stvari još uvek. Šta je njega iritiralo je sljedeća stvar. Njega je iritiralo što je Bohr stalno govorio da kvantni svet je čudan, te stvari se možda dešavaju isto vreme, sve, međutim, mi to nikada nećemo direktno moći da vidimo. Dakle, mi i dalje živimo u klasičnom svetu, i dalje važi ta klasična logika. Dakle, možda je taj kvantni svet čudan, ali naš klasičan svet je ok, dakle, tu nema nikakvih problema. Dakle, to je neka vrsta instrumentalne filozofije, ali tako? Nije bitno da li ja mogu da vam kažem neku logičnu priču, nego ja mogu da objasnim te eksperimente i nema nikakvih problema. E sad, Schrödinger je rekao, to ne može tako. I zašto to ne može tako? Zato što svaki put kad vi imate česticu koja je u superpoziciji, kao što je taj foton, i kada neka druga čestica interaguje sa njom, ta druga čestica automatski isto mora da bude u istoj superpoziciji, mora da se pridruži tom zamršenom stanju. Inače, nema nikakve druge logike tu. Dakle, to je ono što su zaključili i Heisenberg i Mott. Dakle, najlogičnije je tretirati taj ceo gas u toj komori kao neki kvantni objekat, a ne praviti neku liniju između alfa čestice koja je kvantna i gas koji je klasičan. To stvarno nema nikakvog smisla. Dakle, ta superpozicija je kao neka zaraza. Čim pogledate tu superpoziciju, vi automatski se uključite u superpoziciju ili u zamršeno stanje i uključujete se u jedan od tih mnogih paralelnih svetova. Dakle, kako je to Schrödinger dramatizovao? Svi znamo da je stavio tu mačku, ja ne znam zašto je on stvarno izabrao mačku, ali dobro, ljudsko biće bi bilo mnogo bolje, što ćete vidjeti u stvari. Dakle, što se tiče kompleksnosti, vrlo je sličan sistem, je li tako, živi sistem. Dakle, i ja ću vam pričati malo o takvoj vrsti eksperimenta. Međutim, šta je Schrödinger rekao je, zamislite isti taj eksperiment gde foton prolazi kroz to ogledalce i nalazi se na obe strane ogledalca, je li tako, u isto, sa obe strane tog ogledalca u isto vreme. E sada, kaže Schrödinger, zamislite da ja stavim bocu sa otrovom samo ovde u jednom ovom pravcu, a ne u drugom pravcu. I sad foton udara tu bocu, ili to možda bude neki atom, molekul, nema veze kakav je to eksperiment, dakle ista logika uvod. I taj otrov izlazi i otruje tu mačku koja umire. Međutim, kvantna mehanika nam kaže da u isto vreme postoji ovaj drugi svet gde se foton kreće po ovoj drugoj putanji, nema nikakvog otrova, tu ništa se ne dešava strašno što se tiče mačke i mačka je živa. I dakle, Schrödinger je prva osoba, ja mislim, koja je rekao ovo što sam ja sad pokušao da objasnim, da kad nešto u ovom slučaju to mačka ova, interaguje sa tom superpozicijom u kojoj se nalazi foton, ta mačka automatski mora da postane deo te superpozicije. Nema sad tu nema drugog objašnjenja. Sva druga objašnjenja narušavaju neke druge zakone fizike. I to je poenta. Dakle, jedini način da se ovo dosledno objasni je da se sve tretira kvantno-mehanički. Ali je nevjerovatan zaključak da stvarno imamo jedan svet u kojem je mačka potpuno živa i paralelno postoji još jedan svet u kojem je ta mačka mrtva.
Ja mislim da kad je Schrödinger napisao taj rad, on je verovatno mislio da je to absurdno. Schrödinger je nekih 4, 5, 6 puta promenio svoje tumačenje kvantne mehanike, ali na kraju, ako čitate njegova predavanja iz 50-ih, ja mislim, krajem 40-ih, on je u stvari definitivno se priključio ljudima koji podržavaju mnoge svetove, tako paralelne svetove. Dakle, on je izgleda uvideo da je to jedini način na koji ovo sve može da se objasni. E sada, dakle, ovo zvuči kao neki fenomenalan eksperiment i naravno niko to nije izveo još uvek. Međutim, mi se bavimo istim takvim eksperimentima samo u pravcu kvantnih kompjutera, tako kvantne tehnologije. Dakle, cela poenta kvantnih kompjutera je da se stvore ti mnogi svetovi, dakle mi pričamo o jednom kvantnom objektu koji se nalazi na jednom mestu, je li tako? Međutim, od tog jednog objekta, zbog superpozicije svih tih atoma koji se nalaze tamo, kvantnih bitova, može da se napravi mnogo tih paralelnih klasičnih kompjutera. I cela prednost tih kvantnih kompjutera je da naravno svaki od tih klasičnih kompjutera u svom svetu može da izvrši određenu računsku operaciju paralelno i nezavisno od drugih svetova. I šta je sad tu? Najveći podvig u stvari u kvantnim kompjuterima je kako ujediniti sve te svetove na kraju da bi se dobio jedan svet i odgovor u ovom našem jednom svetu. Dakle, kako da se napravi da verovatnoće da dobijemo tačan odgovor može da bude 100%. Dakle, ja ovde volim da ovaj citat od Vergilija, zato što me ljudi često pitaju da li će ti kvantni kompjuteri stvarno da se naprave, hoćemo li imati te velike kvantne kompjutere. Ja mislim da je to stvarno samo pitanje vremena i Vergilije kaže mogu zato što misle da mogu. Tako da, dakle, ukoliko znamo da nema nikakvih zakona fizike koji su protiv ovoga, onda će se ovo definitivno desiti jednoga dana. Dakle, mi imamo mnogo tih platformi za različite kvantne tehnologije. Isti je princip Schrödingerove mačke. Dakle, svaki kvantni kompjuter se ponaša kao ovaj Schrödingerov eksperiment. Samo, naravno, nisu samo dva sveta u pitanju, nego mnogo više svetova. E sada, ključni doprinos je tu bio Everetta. Ja mislim da je to nešto što će svako da zna, verovatno ovde, dakle, to se nekako i računa kao početak te interpretacije mnogih svetova. Međutim, kao što sam ja rekao, ja mislim da to već ide do Heisenberga, Motta, von Neumanna čak, ja mislim, i Schrödingera, definitivno. Međutim, Everett, ja mislim da je napisao u svojoj disertaciji 50-ih to na verovatno najjednostavniji i najčistiji način. E sad, šta je poenta toga bila? Poenta Everetta je da ne postoji razlika između posmatrača i posmatranog. I to se jako sviđa meni. Ja mislim da to treba se sviđa svim fizičarima, zato što nam govori da je sve jedno i jedno je sve. Dakle, postoji samo jedan način kako se stvari ponašaju u univerzumu i sve proističe iz toga principa superpozicije. Dakle, šta Everett kaže je u neku ruku ono što je Schrödinger već rekao, da merenje nije nikakav specijalan proces, nego je merenje samo stvaranje zamršenog stanja između jednog sistema i nekog drugog fizičkog sistema. Ali ta dva fizička sistema mogu da budu bilo koji fizički sistemi, dakle nema nikakvih specijalnih osobina koji posmatrač mora da ima koje ne postoje, recimo, u tim posmatranim objektima. Dakle, meni je ovo nekako najdoslednija slika kvantnoj mehanici, da se sve opisuje na jedan isti kvantni način. I šta je još lepo je što dobijemo bonus ovde, da stvari koje se smatraju paradoksalnim u nekim drugim pristupima kvantnoj mehanici, kao što je kolaps, recimo, tih kvantnih stanja ili neki kvantni skokovi ili neki diskontinuiteti ili, što sam ja rekao, Einsteinova čuvana sablasna delovanja na razdaljini. Ništa se od toga ne nalazi u ovom tumačenju mnogih
svetova. Dakle, nema ni kolapsa, nema ni skokova, nema ni nekih diskontinuiteta, sve se ponaša na isti način kako bi to očekivali i u talasnoj fizici da se ponaša. Dakle, to je nekako Everett uradio. E sada, ja bi da vam objasnim šta je tu sad vrlo interesantno. Dakle, ne postoji razlika između posmatranog i posmatrača je jedna stvar, ali druga stvar je da razni posmatrači, u ovom slučaju su to različiti fizičari koji se bave istim eksperimentom, mogu nekako da opisuju svet na drugačiji način. I to je potpuno konzistentno u kvantnoj mehanici. Dakle, tu ne postoje nikakvi paradoksi i to je ono što je genijalno u toj celoj ideji paralelnih svetova. Dakle, evo ga isti eksperiment koji radim. Dakle, foton se nalazi na dva mesta u isto vreme. U jednom od ovih mesta mačka umire. U ovoj drugoj grani, u drugom svetu, mačka je živa, dakle, ništa se ne dešava. E, sada, šta sam ja dodao je još dva fizičara ovde. Dakle, to je čuvena Alisa u zemlji čuda, ali tako, Alisa i Bob, tako ih mi zovemo A i B u kvantnoj informaciji. Bob se nalazi u toj sobi sa mačkom. Dakle, kao što sam ja rekao, zašto nam treba Bob? Bob nam treba zato što ja mislim da su ljudska bića jedina živa bića s kojima mi možemo da komuniciramo. Mislim, možemo i mi sa životinjama da komuniciramo, ali nekako teško razumeti šta nam one govore. Dakle, u principu je bitno imati ljudsko biće čisto zbog sledeće komunikacije koju ja hoću da vam sad dočaram, što je vrlo... Dakle, ovo je neka alternativna verzija, malo komplikovanija verzija Schrödingerove mačke. I ja mislim da je prvi pisao o tome moj kolega David Deutsch ovde iz Oxforda. Dakle, šta se tu dešava? Ako postoji Bob u istoj toj laboratoriji koji gleda tu mačku, to znači da kad Bob izvrši to svoje merenje, u stvari u jeziku paralelnih svetova, kada se Bob priključi tom zamršenom stanju, onda u stvari postoje dve verzije Boba. Postoji verzija Boba u jednom svetu koji je srećen Bob, je li tako? I srećen je zato što vidi živu mačku. A u isto vreme, to je ono što nam govori kvantna mehanika, ako kvantna mehanika može da se primeni i na ljudsko biće, a ja ne vidim razlog zašto ne bi mogla, onda postoji i ta druga verzija Boba, koja evo vidimo vrlo je tužan i pozdravlja se, oprašta se sa tom mačkom koja je nekako preminula u tom drugom svetu. I ta oba sveta postoje u isto vreme. E sad pitanje je zašto ja kažem da oni postoje u isto vreme? I tu je sad ključna Alisa. Bitno je da tu postoji još jedan eksperimentalni fizičar koji se nalazi izvan cele ove sobe i koji ne posmatra direktno da li je mačka živa ili mrtva. Jer ako bi Alisa posmatrala mačku i ona bi se automatski rascepila i bila bi ili u jednom od ta dva sveta ili u drugom. Ali mi nećemo to. Dakle, šta je bitno da Alisa može da uradi je sledeća stvar i to je genijalna ideja. Alisa može da pita Boba, dakle ona može na papiriću da napiše, da ne mora da ulazi u tu sobu, ona napiše na papiriću i stavi ispod vrata i kaže Bobu, da li ti vidiš definitivno stanje mačke? Dakle, šta je poenta ovog pitanja? Poenta je da se potvrdi da je Bob napravio merenje, ali da nije kolapsirala superpozicija. Dakle, da Bob stvarno postoji u oba sveta u isto vreme. I to je vrlo interesantno. Dakle, ona kaže Bobu, da li ti vidiš definitivno stanje mačke? Naravno, Bob u bilo kom svetu da se nalazi će da odgovori da. Naravno, u jednom svetu vidi mrtvu mačku, ali ga to ne pita Alisa, zato što kad bi ga pitala i kada bi saznala, i ona bi bila u jednom od ta dva sveta. Ali ona neće da se pridruži Bobu, ali hoće da zna da li on definitivno je izvršio to merenje. I Bob kaže da, vidim definitivno stanje mačke. E sada, šta je problem da se ovaj eksperiment izvede? Isti problem je kao i da se naprave veliki makroskopski kvantni kompjuteri. Problem je naravno sada vratiti ta dva sveta u jedan svet. Dakle, kako izvesti interferenciju te dve mogućnosti? Međutim, u principu, ako je stvarno ceo univerzum kvantni, onda to može, bar u principu, da se izvede.
Dakle, na kraju eksperimenta bi se interferencija desila, što znači da bi se samo jedno stanje boba pojavilo, jedno stanje tog detektora, foton bi samo išao u jedan detektor i ne u drugi detektor, ali bi Alisa i dalje imala taj papirić koji bi bio ključni dokaz da je bob stvarno postojao u dva sveta u isto vreme. Dakle, zašto je to težak eksperiment? Je zato što u principu je ekvivalentno kao da ste vratili vreme unazad što se tiče boba. Dakle, u bobovoj laboratoriji unutra je vreme vraćeno nazad na početak eksperimenta. To je ono što interferencija u stvari radi. Dakle, vrlo interesantno, zato što na kraju eksperimenta bob će da izađe iz te sobe, ali Lisa će da kaže, kako ti se činilo taj eksperiment? Bob će da kaže, koji eksperiment? Nemam pojma, ja se ne sećam ničega. Ali će ona da mu pokaže papirić i da kaže, pa ti se ne sećaš, ja razumem, zato što sam ti ja obrisala tu memoriju interferencijom. Međutim, evo ga papirić koji kaže da si na pola tog eksperimenta stvarno video u jednom tom svetu živu mačku, a u tom drugom svetu mrtvu mačku. Dakle, to možda se potvrdi da je merenje napravljeno, ali ne postoji kolaps ničega. I u ovom eksperimentu nema nikakve kontradikcije. To je tačno ono što nam kvantna mehanika govori. Dakle, ključni aspekt je to zamršeno Schrödingerovo stanje, da se na polovini eksperimenta, da Alisa u stvari potvrđuje da i bob, i mačka, i otrov, i foton, i šta god se nalazi u toj laboratoriji, se nalazi u tom nekom velikom Schrödingerovom zamršenom stanju. I šta sam ja sad rekao da je bitno da Alisa može to da potvrdi, ali ne narušava to stanje. Dakle, postoji još jedna finta koju možete da dodate u ovaj eksperiment. Dakle, na sredini, na pola tog eksperimenta, kad je Alisa potvrdila da Bob vidi definitivno stanje mačke, Alisa može njemu da da još jedan papirić koji kaže sledeću stvar. Ona njemu kaže, ja znam da ti postojiš u oba ova sveta. Tebi se to ne čini tako. U svakom svetu tebi izgleda kao da ne postoji drugi svet. Ali ja znam da ti postojiš u superpoziciji oba sveta. Dakle, to je genijalno. Nema nikakve kontradikcije ovde. Alisa zna da Bob postoji u oba sveta, ali u svakom od tih svetova se Bob osjeća kao da je to njegov klasični svet. Nema ničega čudnoga. Dakle, evo sad je to taj scenarij gde Alisa kaže Bobu, ja znam da ti postojiš u dva sveta u isto vreme. Ja u stvari znam to zato što ja to kontrolišem mojim eksperimentom. Dakle, Bob stvarno se nalazi u tom stanju koje bi ja nekako na jednostavan način napisao, tužan Bob, mrtva mačka, ali tako, plus kvantno-mehanički superpozicija, srećan Bob i živa mačka, nema nikakvog kolapsa. E sad, šta je meni vrlo interesantno, ako se pitate kako je to moguće izvesti, kako je moguće izvesti merenje, a ne kolapsirati ništa? To je moguće, ja sad ne znam kako to da vam dočaram ako ne znate kvantnu mehaniku, ali mislim da je najbolje da se o tome razmišlja kao o onoj zagoneci gde postoje dva brata, jedan od kojih uvek laže, a drugi uvek govori istinu. I sada vi morate da pitate jedno pitanje, da ne pitanje, ta dva brata, tako da odgovor koji dobijete je 100% tačan. Dakle, možete da verujete u taj odgovor, iako znate da jedan od njih laže, a ne znate koji od te dvojice laže. Dakle, naravno, uvek je pitanje tipa da ih povežete. Šta bi tvoj brat rekao kad bi ja onog drugog brata pitala nešto? I to je pitanje ovde. Dakle, Alisa vrši vrlo sličan kvantni eksperiment, ista logika, te transformacije koje Alisa u stvari treba da izvede i moguće je stvarno dobiti odgovor da u oba sveta, ali da se ne narušava ova kvantna superpozicija. Dakle, šta je u stvari zaključak ovoga svega je da svaki tip osmatrač, Bob i Alisa u ovom slučaju, imaju drugu sliku šta oni vide, ali su sve te slike dosledne u toj velikoj strukturi zamršenog Schrödingerovog
stanja celoga kosmosa. I evo naravno sada, ako su tu i Alisa i Bob, onda naravno možemo i ludog Šeširđiju tako da uvedemo. I sad je i on još jedan posmatrač koji može da ima potpuno treću svoju neku perspektivu. Dakle, Bob se nalazi u dva sveta u istom vremenu, Alisa to može da potvrdi, ali da ne ode ni u jedan od ovih svetova, ona sad može da priča sa Šeširđijom i da mu kaže šta se sve tu dešava i dakle to se zamršeno stanje širi na taj način. I svi ovi posmatrači imaju neke svoje perspektive koje su potpuno dosledne kvantnoj mehanici i ne vode ni do kakvih paradoksa. Dakle, naravno ja vam opisujem eksperiment koji bi bio užasno teško da se izvede i možda ga nikad nećemo ni izvesti. Možda su resursi suviše veliki u ovom smislu, ali ako bi opisali ovaj eksperiment kvantno-mehanički, onda bi stvarno morali da dobijemo rezultat koji sam ja sad ispričao. Dakle, ovo će da nas dovede i možda ćete čuti još o ovome pojmu Wignerovih prijatelja. Tako? Dakle, to je niz posmatrača koji interaguju jedan s drugim. Dakle, ovaj prvi posmatrač nekako interaguje sa sistemom, onda sledeći posmatrač interaguje sa tim posmatračem i tako dalje i nekako se to zamršeno stanje širi sa jednog sistema maloga koji je u superpoziciji kao što je foton na ostali deo univerzuma. E sada, hoću da zaključim sa sledećim. Dakle, ovo su neki dodaci u stvari teoriji paralelnih svetova, ali su meni vrlo interesantni i vidjet ćete zbog čega. Dakle, jedan od pitanja koje ćete definitivno dobiti ukoliko pričate o teoriji paralelnih svetova je sledeće. Ja se nalazim u ovom svetu sada. Kako je to biti u onom nekom drugom svetu? I sad što je vrlo interesantno da je odgovor na to pitanje isti kao i na pitanje kako je to živeti u nekom drugom vremenu. Dakle, ako vas neko pita kako je to biti u paralelnom svetu, najbolji odgovor je sačekaj 5 minuta pa se pitaj sam kako je sad biti u ovom drugom vremenu. Dakle, nekako su vreme i prostor ujedinjeni u ovoj viziji paralelnih svetova u kvantnoj mehanici. Dakle, druga vremena su u stvari drugi paralelni svetovi. I to se opet meni jako sviđa, to je neki pogled na dinamiku bez dinamike. To je John Wheeler, američki fizičar koji ja mislim da je dao ime ovome. Međutim, Page i Wouters, dakle to su druga dva američka fizičara, koji su u stvari tvrdili da celo stanje, kvantno stanje kosmosa je potpuno statično. Dakle, ne postoji tok vremena u kosmosu. Kosmos je zatvoreni sistem, ne postoje satovi izvan kosmosa, svi se satovi nalaze u kosmosu. Međutim, to stanje kosmosa u stvari ne postoji nikakva dinamika u tom stanju. Međutim, šta postoji je zamršeno stanje između različitih stanja sistema i različitih stanja tih satova koje mere dinamiku tih sistema. Dakle, genijalno je da ne postoji evolucija uopšte na nivou kosmosa, međutim, evolucija u vremenu se gleda kao neka vrsta skakanja iz jednog tog paralelnog sveta u sledeći paralelni svet. Dakle, ja mislim da je ovo najlepša posledica te vizije paralelnih svetova, da u stvari ceo kosmos može nekako da se razume na potpuno statični način. Dakle, ovo je vrlo bitno i zbog teorije relativnosti koja se na vrlo sličan način primenjuje kosmosu. Dakle, ukoliko pokušavamo, a mi pokušavamo da ujedinimo kvantnu fiziku sa gravitacijom, onda nam je nekako vrlo bitno da razumemo kako da opišemo ceo univerzum na kvantni način. I nekako meni Page i Wouters izgledaju kao najbolji opis toga. Dakle, sve ovo što se desilo u istoriji naše kosmosa, od tog velikog praska, tako na početku, da li je tu sad bila neka inflacija ili nije, ko zna,
otkrićemo jednog dana i onda se kosmos širi, naravno, i ta evolucija u stvari se kvantno-mehanički gleda na potpuno statičan način. I sva ova različita vremena su u stvari različiti svetovi u toj velikoj, velikoj zamršenoj talasnoj funkciji kosmosa. Dakle, to je vrlo interesantna slika. E sad, naravno, ja bih da se vratim na kraju na ono što mi možemo da uradimo. Šta je realno tu sad u stvari raditi u laboratoriji? Ja mislim da bi ovo već bio eksperiment koji bi bio fenomenalan i mi to pokušamo. Mi smo uradili, ja mislim, pola ovog eksperimenta i sada za godinu dve ja mislim da ćemo uspeti čak i ovo da izvedemo. Dakle, šta je poenta? Je da uzmemo neki mali živi sistem. Dakle, ovo je neka vrsta virusa, izgleda vrlo kao koronavirus. Ja mislim da bi mi to voleli da radimo koronije kad bi mogli, malo za osvetu. Ali evo ga laser koji šalje jedan foton kroz to ogledalce i foton ide u oba smera u isto vreme. A onda smo između dva vrlo mala ogledalce. Dakle, ovo je razmak koji je milion puta manji mikron, milion puta manji od metra. Dakle, to je nešto što ne može ni da se vidi, mora da se amplifikuje, tako? Međutim, u takav mali prostor između dva ogledalceta mi stavimo jedno živo biće, može neki virus ili bakterije, zato što su oni mali i dalje možda možemo da izvedemo ovakav eksperiment. I u drugo, između ta druga dva ogledalceta stavimo neki drugi živi sistem. I sad evo opet imamo Schrödingerovu verziju. Dakle, kad foton ide u ovom pravcu, on pobudi jedan od ovih bakterija, kad ide u ovom pravcu, pobudi drugi. I stvara se zamršeno stanje u kojem je jedna od ovih bakterija u pobuđenom energetskom stanju, a druga nije, i u isto vreme, suprotno, ova druga je u pobuđenom energetskom stanju, a prva nije. I dakle, ova optika koja se nalazi u drugoj polovini eksperimenta je tačno optika koja nam treba da se izvrši interferencija između ta dva sveta i da se dokaže da ona stvarno postoje u isto vreme. Dakle, ako bi mi nekako mogli da napravimo eksperiment da kada se desi jedna od ovih interakcija, mi u stvari ubijemo nekako taj virus, onda bi stvarno imali živi virus, mrtvi virus plus mrtvi virus, živi virus u isto vreme. Dakle, to bi bila neka vrsta Schrödingerova eksperimenta. Naravno, za razliku od eksperimenta koji sam ja pokazao sa Bobom u laboratoriji, mi ne možemo sada da pitamo taj virus kako se ti osjećaš, da li si ti živ ili mrtav i takve stvari. Međutim, šta možemo da uradimo je da čekamo da taj virus emituje fotone i onda možemo da ih detektujemo tako da bi mogli da zaključimo da li su te dve opcije stvarno postojale u isto vreme ili su nekako kolapsirale. Dakle, ukoliko ne dobijemo te dve opcije u isto vreme i naravno ukoliko ništa nismo pogrešili u našem eksperimentu, ovo bi nam nekako nagovestilo da verovatno kvantna mehanika kolapsira na određenom nivou. Dakle, kako ja to vidim je da ili ćemo potvrditi kvantnu mehaniku na sve višem i višem nivou, u kom slučaju ja mislim da nemamo izbora i stvarno je to tumačenje paralelnih svetova, ili će stvarno nešto da kolapsira i treba će nam neka nova teorija. Da li će ona da bude kompleksnija od kvantne mehanike, to je ono što ja mislim da će se verovatno desiti, ili ćemo se vratiti na neki klasični svet, ja mislim da to verovatno se neće desiti, ali jeste logički moguće. Mi sad ne znamo kako će to da se odvija. Dakle, evo da vam kažem još jednu interesantnu posledicu toga, dakle ovo je neka vrsta zaključka, da zamislite da se kosmos nalazi u tom zamršenom stanju, ali da mi samo možemo da interagujemo sa našom okolinom, je li tako, bližom okolinom, što u stvari jeste tako. Dakle, šta je vrlo interesantno onda je da zamršenost tog celog kosmosa samo može da se smanji kroz ove interakcije. Dakle, ne samo da smo objasnili nekako i dinamiku kroz vreme,
nego možemo da objasnimo i drugi zakon termodinamike, koji u ovom slučaju nema veze sa entropijom direktno, nego ima veze sa tim zamršenim stanjima. Da u stvari se zamršenost smanjuje kroz te interakcije. Dakle, vrlo interesantno, zato što je originalan način da se objasni i drugi zakon termodinamike. Dakle, evo neka vrsta malog zaključka. Ja sam potpuno slobodan sad i da odgovaram na vaše pitanja, ako imate bilo kakva pitanja. Međutim, što sam teo da istaknem stvarno je da ova zamršena stanja nisu neka vrsta naučne fantastike, nego mi smo ih već potvrdili u svim eksperimentima koje smo do sada uradili u stvari. Dakle, to su eksperimenti sa fotonima koji su vrlo jednostavni, onda malo teži sa elektronima, atomima, molekulima. I sad znamo čak i da se koristi u životinjskom carstvu. Dakle, mi znamo da i ono što bi zvali makrosistemi, je li tako? I oni koriste neke jednostavnije kvantne procese da bi nekako stekli neku vrstu prednosti u tom biološkom svetu. E sad, naravno, pitanje za sve nas je da li je moguće da je čitav kosmos neka vrsta kvantnog sistema. I to je ono što sam ja pokušao da objasnim i da dočaram i da vam objasnim kako bi to zamršeno stanje bilo. Naravno, da bi radili eksperimente u tom pravcu, nama bi stvarno trebali posmatrači koji su ne bakterije ili virusi ili mačke, nego neka druga ljudska bića. Naravno, mogao bi i kompjuter da se programira, da interaguje na taj način. Dakle, tu nema nikakvih problema i zaključak bi bio isti. I što ja hoću da kažem na kraju je da ako bi stvarno izveli neki sličan eksperiment, i ako bi zaključak bio isti kako sam ga ja nagovestio, onda ja mislim da bi ovo definitivno bila neka vrsta dokaza postojanja tih paralelnih svetova. Hvala vam puno. Veliko hvala profesoru Vedralu na stvarno zanimljivom predavanju. Ne samo da smo čuli o Many Worlds interpretaciji, to je s paralelnim univerzumima, već smo čuli i o aktualnim istraživanjima na Oxfordu. I ja bih sad pozvao slobodnu publiku da koja je zainteresovan postavi neko pitanje, može da iskoristi opciju dole da podigne ruku, odnosno da se javi za reč, pa onda može da postavi pitanje. Slobodno, izvolite. Evo, dok čekamo da neko iz publike postavi pitanje, možda ja da dodam. S jedne strane, jako je lepo, ja sam pomenuo prošli put da, nažalost, jedna interpretacija koja često preovlađuje je ona shut up and calculate, da ljudi ne vole mnogo da razmišljaju šta ovo u stvari znači, i to možda jeste pragmatičan jedan pristup, ali teško da će nas nešto naučiti o univerzumu ako se držimo toga, i lepo je vidjeti, kažem, vidjet ćemo u narednoj seriji predavanja nekoliko pogleda na to kako možemo da razumemo kvantnu mehaniku, i lepo je kad imamo priliku da predavač zastupa zaista viđenje u koje lično veruje. Vidjet ćemo i sledeće, bar predavanje će biti takođe iz ugla nekoga koga zaista zastupa. Vidjet ćemo da postoje različita mišljenja. I sad, naravno, ovde smo više se skoncentrisali na pozitivne, odnosno na pozitivne aspekte sva ove interpretacije, kao i sve ostale, i ona ima svoje filozofske probleme, i jedan od njih koji bi bilo zanimljivo da se osvrnemo, jedan od koji se obično uzima kao možda i najdublji, jeste problem determinizma i slučajnosti. Znači, mi u praksi vidimo kada bacimo kvantni novčić ili pustimo taj foton da se odbije ili prođe, mi nađemo da se on ili odbio ili prošao. Nakon što mi pogledamo taj foton da se odbio ili prošao, mi smo saznali nešto novo što ranije nismo znali. A sa druge strane, iz ugla Many Worlds interpretacije, ne postoji nikakav nedeterminizam. Jeste. I kako to
spojiti kako tu ideju da mi imamo osjećaj da smo saznali nešto novo i kako uopšte možemo saznati nešto novo u svetu koji je potpuno deterministički. Eto, ako možemo na to da se osvijemo. Jeste, ja mislim da je to odlično pitanje. U stvari to i jeste ključna posljedica kvantne mehanike u neku ruku, da i ako je to celo ponašanje na nivou celog eksperimenta potpuno deterministički, dakle tu nema nikakve slučajnosti na nivou cele te talasne funkcije univerzuma. U svakom od tih paralelnih svetova, naravno, to može da se nekako priča o slučajnosti. Dakle, šta to znači je da recimo pre nego što sam ja pogledao stanje Schrödingerove mačke, ako bi me neko pitao da li ti sad tačno znaš da li ćeš da vidiš mrtvu ili živu mačku, onda kvantna mehanika nama govori da je to nemoguće odgovoriti. Dakle, ja bi nekako, ako bi me neko forsirao da se kladim, ja bi morao 50-50, je li tako? Moralo bi da se pola-pola da stavim pare na mrtvu mačku i na živu mačku. Dakle, na tom nivou kvantna mehanika nama govori da nema determinizma, je li tako? Iako je cela ta talasna funkcija postoji u svim tim superpozicijama, nema nigde kolapsa, čak i kad sam ja obavio to merenje, u stvari se samo stvaraju ta dva sveta, je li tako? I ja se nalazim i u jednom svetu i u drugom svetu sad. To je neka kopija mene koja se nalazi u drugom svetu koja vidi recimo mrtvu mačku umjesto žive mačke. Dakle, tačno, kvantna mehanika govori da mi ne možemo da predvidimo takav eksperiment. Sad, ja nekako to gledam kao deo kvantne mehanike. Ja ne mislim da je to problem ovog tumačenja. Dakle, to meni nekako izgleda kao da je taj aksiomatski deo šta nam govori kvantna mehanika. I ja mislim da tu postoji mnogo više stvari koje mogu da se kažu. Dakle, ti fundamentalni, elementarni aspekti stvarnosti nisu brojevi u stvari, nego su matrice. Dakle, ako me pitate zašto je sad to tako, šta se to znači, od čega se sastoji ova naša stvarnost, onda se stvarnost ne sastoji od klasičnih bitova informacije, nego se stvarnost sastoji od tih kvantnih bitova, koji se u stvari opisuju ne kao brojevi, nego su oni matematički neke matrice. Vrlo se čudno ponašaju u odnosu na naš makroskopski svet. Dakle, ja mislim da je to ono što to je poruka kvantne mehanike u stvari. Hvala, da. U svakom slučaju, ja isto da konstatujem da u ovim diskusijama o Many Worldsu često se pojavljuju te dileme oko toga šta je to identitet naš, kako to sad mi... Znači, ne, vrlo duboka filozofska pitanja odjednom postaju neizbežna u ovakvom nekom kontekstu. Jeste. Svakako zanimljivo i generalno neizbežno u kvantnoj mehanici, ako se udaljimo od onog shut up and calculate. Da. Tačno. I ako, ja mislim da tu može čak i da se kaže da ako naša memorija funkcioniše na fizički način na koji, recimo, kompjuterska memorija funkcioniše, onda tu mora da se primeni kvantna mehanika. Dakle, na određenom malom nivou gde se samo dešavaju stvari, recimo, sa jednim, dva, tri atoma i par fotona koje oni izmenjuju, mi nemamo šta drugo da koristimo nego kvantnu mehaniku. Dakle, ako se naša memorija zasniva na istim tim fizičkim principima, a ja stvarno ne vidim kako bi se to drugačije objasnilo, onda je to neizbežno u ovoj teoriji paralelnih svetova da to mora da se primeni i na našu percepciju. I sad tu naravno, dakle ono što smo rekli da su te sve interpretacije samo interpretacije za sada i da ne mogu da se razlikuju, ali šta njih razlikuje su te ideje za eksperimente, za buduće eksperimente koje nam oni daju. I to je ono što je bitno. Dakle, ako verujete u paralelne svetove, onda ćete da testirate fiziku na potpuno drugi način ukoliko verujete recimo u kolaps ili u neke druge stvari. Dakle, to je ono što ja mislim da je prednost ovih paralelnih svetova. Odi u drugom smeru. Hvala. Evo imamo prvo pitanje. Molio bih Dalibor, ako se ne varam, je podigao ruku. Dalibore, da li se čujemo? Ja vas čujem, vi mene. Odlično čujemo. Čujemo, odlično.
Hvala na predavanju. Vlatko, evo čisto da vam kažem, slabo sam šta razumeo od ovoga što ste danas pričali. Pitanje je sljedeće, znači meni se čini znači da na taj način vi u suštini kvantnu fiziku, znači gdje se sad ovoga, vi ste potpuno kvantnu fiziku na neki način proterali ovoga iz naše realnosti, jel tako? Znači, šta mislim pod time? Ovoga, onog momenta kad vi u nekom eksperimentu razdelite znači stvarnost ovoga na ajde da kažemo dva paralelna univerzuma, na dve paralelne realnosti, tako je. Onda se u svakom od tih univerzuma procesi odvijaju po zakonima klasične fizike, je li tako? E, dakle, ja sam to predstavio na taj način, dakle, tačno je to na ovom nivou, međutim, ono što sam pokušao da objasnim kroz Heisenberga je da mi možemo da opišemo i sve te mogućnosti između. Dakle, postoje i superpozicije gdje ne mogu da se definišu ti klasični svetovi potpuno. Dakle, one i dalje postoje, ali ti klasični svetovi se još nisu potpuno ostvarili. Dakle, i to je okej sa kvantnom mehanikom, ali nekako... Nekako eksperiment koji sam ja predstavio, ja mislim da je najdosljednija slika ovo što ste sad rekli. Dakle, to je super pozicija klasičnih svetova u neku ruku. Ali samo da kažem da ne mora da bude tako. Aha, dobro, znači... Dakle, okay. još je komplikovanije od toga nekako. Mislim, u svakom slučaju, kako bi rekao ovoga, u okviru ovakve diskusije čovjek treba da razmisli, mislim. Pa naravno, teško. Naravno. Se zaključiti. Ništa, još jedno pitanje ovoga. Pre jedno par godina ovoga, što se tiče na biofizike, ajde da kažem, znači sve češće se na nivou bioloških sistema ovoga, molekularnih i tako dalje, govori znači o primjeni, odnosno o opisivanju određenih procesa, znači prepletenim stanjima. Jesi. Ima jedan primjer ovoga ilustrativan, da li je to u Natureu ili ne mogu da se setim, gdje Quantum Robin. Aha, znači, jeste. Radi se o jednom pokušaju objašnjavanja mehanizma orijentacije ptica u magnetnom polju na osnovu nekih procesa u kojima znači prepletena stanja igraju ovoga važnu ulogu. Tako je. Jel možete nešto o tome da kažete? Još? Jeste, dakle, to je, ja mislim da je to odličan primjer, zato što je to nešto, ja mislim, fenomen koji je mikrofenomen. Dakle, mi pričamo o mehanizmu koji je vrlo sličan kvantnom mehanizmu kako se stvara molekul kad se spoje dva atoma. Dakle, kvantna fizika to objašnjava na potpuno drugačiji način. Klasično bi mi rekli ta dva atoma se nekako privlače. I onda naravno ako neko postavi pitanje, pa čekaj kako se privlače, oni su neutralni atomi, onda klasična fizika nema odgovor na to. Dakle, kao što mi znamo, čak ni atomi ne bi postojali, ni molekuli klasično. E sad, kvantna fizika to objašnjava na način da nekako atomi dele te elektrone koje se nalaze ne samo u jednom od tih atoma ili u drugom, nego se nalaze u superpoziciji između ta dva ili tri ili više atoma. I sada, poenta svega toga je da, dakle, to je proces koji u stvari dovodi nama do objašnjavanja svih procesa u hemiji, ja bih rekao. Dakle, kvantna fizika, cijela hemija se u stvari bazira, to je aplikacija neke vrste kvantne fizike. E sada, šta se desilo sa tim crvendačima, je li tako, u životinskom svetu? Da. To su eksperimenti gdje su te ptice u stvari pretvorile ta prepletena kvantna stanja, kao što ih vi zovete, u stvari su pretvorile to u hemiju, u različite vrste hemije. Dakle, šta je njihov zadatak bio u stvari, šta je glavni njihov zadatak, je da se orijentišu pomoću magnetnog polja, je li tako? Tako je. E sada, kako oni mogu da izračunaju u kom pravcu je to magnetno polje? I cela je poenta da su ta prepletena stanja, različita stanja, u zavisnosti od pravca magnetnog polja. I kako se to onda prevede
u tim pticama u različite hemijske elemente u određenim reakcijama. I dakle, oni mogu da vide to magnetno polje na isti način na koji mi vidimo pomoću svetlosti, međutim oni se ne koriste svetlosti, nego se stvarno koriste elektromagnetskim interakcijama ovog tipa i sa tim prepletenim stanjima. E sad, naravno, pazite, to su vrlo komplikovani sistemi, dakle vrlo je teško dokazati da je to definitivno mehanizam koji oni koriste. Ali nekako svi ti eksperimenti nas vode da je ovo najbolje objašnjenje koje mi imamo. U redu, hvala. Hvala. Pre nego što pređemo na sljedeće pitanje, dobio sam nekoliko pitanja na temu gdje mogu da se nađu snimci predavanja, pa da podvučem još jednom, sam dobio uvjeravanje da će sljedeće nedelje da se pojave za početak ova dva predavanja do sadašnja na kažem, YouTube kanalu Slušate Kolarac. Biće također linkovi na sajtu Kolarca, odnosno na sajtu Instituta za fiziku. A sljedeće pitanje, evo, ako Predrag Dragić je pitao, možda ako hoće da nam usmeno, da vidimo, Predraže, da li želite usmeno da nam saopštite pitanje ili ja da samo pročitam. Predraže, da li se čujemo? Možete da se unmutujete, pa najbolje, ili dobro, ništa, pročitat ću. Predrag Dragić pita, kako interferirate stanje u eksperimentu sa virusima, bakterijama? Verovatno nešto još koju reč da čujemo o tome, o realnom eksperimentu. Jeste, to je vrlo teško pitanje. Dakle, ja sam to malo pojednostavio u ovoj verziji koju sam ja pokazao. Međutim, dakle, najbolje je to da se, ako ste upoznati sa Bellovim nejednakostima, je li tako? Onda je najbolje razmišljati na taj način. Dakle, šta mora da se izmeri da biste vi dokazali da su ta dva sistema u tom zamršenom stanju? Vi morate da izvršite određena merenja na jednom od tih sistema i na drugom od tih sistema potpuno nezavisno. I sada, dakle, poenta šta je tu teško, je vrlo lako ustanoviti da li je taj sistem na nekoj niskoj energiji ili je pobuđen na neku višu energiju. Dakle, to je taj jedan eksperiment i to može vrlo jednostavno da se izvede na jednom sistemu i na drugom. Dakle, jedino što treba da vidimo je da li se foton pojavljuje koji će da se emituje ukoliko je sistem na nekom višem energetskom nivou. Međutim, šta sad treba u isto vrijeme da se izmeri u nekom drugom eksperimentu da bi se dokazalo da to stanje jeste zamršeno, je da se izmeri superpozicija ta dva energetska nivoa na jednom od tih sistema i nezavisno na drugom sistemu. Dakle, to je bukvalno kao Bellove nejednakosti i taj eksperiment je malo teži sa komplikovanim sistema. Naravno, kad mi pričamo o kvantnim bitovima, to je već sve uređeno, dakle, tu nema nikakvih problema fundamentalnih. Međutim, sa komplikovanim sistemima je pitanje da li mi imamo dovoljno vremena da napravimo tu superpoziciju na svakom od tih sistema i onda da ih izmerimo. Dakle, to je ta dodatna komplikacija. Problem u brzini dekoherencije. Jeste, to je problem. Ja mislim da je to veliki problem, da. Hvala. Sljedeće pitanje, odnosno sljedeći se za reč javio Dragoljub Gočanin. Molim te, Dragoljube, izvoli. Jel se čujemo? Čujem ja tebe. I ja tebe, odlično. Super, izvoli. Ja bih da se nadovežem na ovaj prethodni Igorov komentar, ako smem još malo da pritisnem. Može, naravno. Vezan za, pa generalno uopšte smisao verovatnoće u ovoj interpretaciji kvantne mehanike. Recimo, kada bismo imali neki eksperiment u kojem bismo vršili neko kvantno merenje koje ima dva moguća ishoda, recimo merimo projekciju spina, nešto najjednostavnije. I sad merimo, je li tako, i taj spin se entangluje sa aparatom, nastanu dva podjednako realna univerzuma. Tako je. Šta bi generalno bio smisao verovatnoća koje mi dobijamo po pravilima kvantne mehanike? U čemu je razlika između, ne znam, situacije kad imamo pola-pola verovatnoću ili jedna četvrtina, tri četvrtine ili bilo koji par verovatnoće za ta dva
ishoda, ako su svi ti univerzumi koji, ako tako čitamo Everetta, ako su svi ti tako univerzumi podjednako realni. Jeste. Dakle, to je odlično pitanje stvarno i to je možda nešto što se citira kao problem ove interpretacije. Tako? Dakle, pitanje je ako stalno opisujem svet samo na nivou amplituda kvantnih, onda kako se objašnjava ta verovatnoća? Dakle, zašto ako ja ponovim neki eksperiment više puta, ja stvarno dobijam frekvencije koje se ponašaju po kvadratu, je li tako, tih amplituda. Dakle, to je jedan od problema na koji su razni ljudi odgovorili na razne načine. Dakle, šta to meni govori je da verovatnoća nije elementarni koncept. To je izvedeni koncept u neku ruku. I sada u zavisnosti koji pogled verovatnoće vi imate, vi možete da definišete eksperiment koji bi testirao taj pogled verovatnoće. Dakle, ako mi stvarno kažete, to se samo radi o frekvencijama, kad ja izvedem eksperiment beskonačno puta ili mnogo puta, šta ja hoću da potvrdim je da dobijam kvadrate ovih amplituda. Onda to može da se objasni na taj način. Dakle, tu nema problema da se izvedu te verovatnoće iz amplituda. Međutim, ovo što ste vi rekli je vrlo interesantno i možda mnogo interesantnije. Pitanje je šta kad bi samo jednom uradio ovaj eksperiment? Samo ću jednom da pogledam taj spin i nikad više. Šta bi ja sad trebao stvari? Kako bi ja da se kladim na to? I to je sad interesantno pitanje. Dakle, zašto, da li da se kladim pola-pola, recimo što ste vi rekli, ili je to jedna četvrtina, tri četvrtine, je li tako? Šta mi govori o tome? I ja mislim da sad tu treba uvesti neka druga pravila da bi se to izvelo. Dakle, tu postoje razni koncepti verovatnoće u teoriji verovatnoće. I svaki od tih koncepata nekako ima svoju ulogu u zavisnosti od toga kako definišete eksperimente. Dakle, ja na kraju krajeva ne mislim da je to neki veliki problem, iako se predstavlja kao problem u teoriji tih svetova, paralelnih svetova. Hvala. Sljedeće pitanje je postavio Aleksandar Miković. Možemo pozovemo Aleksandra Mikovića da se uključi. Te sam pitan to cepanje svetova koje izgleda, nije jasno da li je to nasumično ili zavisi od volje posmatrača. To mi nekako deluje čudno. Odlično pitanje. To je stvarno odlično pitanje zato što, pazite, da kraju krajeva mi nemamo odgovor na to pitanje još uvek. Naravno, mi se nismo bavili takvim eksperimentima na tom nivou. Dakle, kako bi ja sad vama to objasnio je na sljedeći način. Te interakcije što se tiče tih dizajniranih eksperimenta nisu slučajne uopšte. Dakle, mi namerno možemo da napravimo interakciju bar sa tim jednostavnim sistemima. Mi možemo to da dizajniramo da skoro 100% dobijemo kvantnu evoluciju koju hoćemo da dobijemo. Međutim, ovo što ste vi pitali kako se to odigrava u prirodi, onda i dalje kvantna mehanika objašnjava te interakcije. Dakle, mi imamo tu Hamiltonovu funkciju, Hamiltonijan, ili tako, koji nam govori o svim tim interakcijama. E sada, vaše pitanje je da li mi možemo stvarno da izaberemo te interakcije ili da li mi nekako deterministički smo isto potpuno podloženi tim Hamiltonijanom celoga kosmosa. I to je pitanje na koje mi naravno nemamo odgovor. Dakle, mi mislimo da mi imamo neku vrstu slobodne volje da dizajniramo eksperimente koje hoćemo da dizajniramo, ali je vrlo moguće po kvantnoj mehanici da mi u stvari nemamo nikakav izbor u tome. Dakle, ovaj determinizam je potpuno ok i dosledan kvantnoj mehanici. E sada, mi stvarno nemamo eksperimente, mi ne znamo kako to da definišemo uopšte i kako da se bavimo tim eksperimentima. Ne znam da sam odgovorio to na dobar način. Da, jeste. Nego meni je više problem geometrijski da zamislim, pošto prostor, vreme,
posmatramo kao mnogostrukost, a onda kvantna mehanika je kao dešava se u toj areni. Tako je. Je pitanje kako sad prostor i vreme ulaze u taj kvantno mehanički formalizam. Sad izgleda da je tu prostor i vreme još jedino što je ostalo da nije kvantovano. Jeste. I onda tu izgleda postoji neka dihotomija, mislim. Definitivno postoji. U meni da je malo overkill, ali ja bih pre rekao da postoji lokalno cepanje, jel? Elementarne čestice mogu da se pocepaju i da se sjedine. To u kvantnom polju sasvim tako je. Se dešava. Ali sad daš da ceo svet se podeli, to mi deluje malo... Da, da bi se ceo svet podelio, stvarno treba ta interakcija što ste rekli da se proširi i ne može da se širi brže od brzine svetlosti. Dakle, i dalje se to sve dešava lokalno, i onda ta informacija od tog lokalnog događaja mora da se proširi nekako. Dakle, nije tačno da se ceo kosmos rascepi. On se samo lokalno rascepi i onda se to širi više i više, što više sistema interaguje na Schrödingerov način. Dakle, to je neka vrsta logike. Ali dalje i vi nekako morate da računate sa svim tim paralelnim svetovima koji mogu da se nalaze u isto vreme u jednom tom lokalnom prostoru. Dakle, možda je to teško zamisliti, stvarno. Pa dobro, to moguće, geometrijski, mislim, postoje razne matematičke teorije, to jest razni načini da se zamisli prostor, generalizacije prostora. Tako je, i naravno... Nije nemoguće. Nije nemoguće i verovatno znate da ima ljudi koji, naravno, hoće da primene i kvantnu mehaniku, čak i da izvedu prostor i vreme iz toga. Dakle, to je vezano za problem kvantne gravitacije i mi stvarno ne znamo. Opet, valjda nemamo nikakve eksperimente u tom pravcu koji bi nam rekli da li je i prostor stvarno nekako konačan, diskretizovan, možda je kvantni, niko to ne zna stvarno. Pa to je ono što moja generalno ideja je da, to jest zamerka kvantnoj mehanici i pristup kvantnoj mehanike, da se geometrija totalno izbacuje iz kvantne mehanike. Kad se čitaju sve te rasprave, kreće se apstraktnih Hilbertovih prostora, operatora i tu prostor i vreme ulazi da. Donekle, ali geometrija je totalno izbačena. I ja mislim da bez razumevanja koja je uloga geometrije u kvantnoj mehanici, ja mislim da... I ja mislim da se mnogo... Čim mi postojimo, imamo takva cepanja, znači to je, ja mislim da je jedini način da se razume nešto. I ja isto mislim, ali mislim da to što ste rekli je problem i za dosta mojih kolega, tako da, dakle, ja mislim i David Deutsch, kog sam pomenuo, isto bi rekao da je najbolje razumevanje gravitacije kroz geometriju, u stvari. Ne kroz algebru, kao što ste rekli, na kojoj se zasniva kvantna mehanika. Dakle, on bi isto rekao da nekako kad mi pravimo tu kvantnu gravitaciju, mi nekako ignorišemo taj geometrijski aspekt toga svega. Sad, niko od nas ne zna da li je to način na koji mi treba da pristupimo tom problemu ili ne. Dakle, to je otvoreni problem još uvek. Pa ne, ono što bi, ja se bavim kvantnom gravitacijom, ali ono što se tiče ovih rasprava o interpretaciji kvantne mehanike, ja mislim da bi, kad bi se tu nekako počelo aktivnije da se koristi geometrija, da bi tu nekako moglo malo, mislim, bilo bi malo jasnija slika, ovako je... Dosta je ovako abstraktno, pošto mi znamo da sve ovaj svet se pojavljuje u dobro definisanim skupovima čestica, recimo, i postoji neko rastojanje. Tako da... bilo bi dobro kad bi to moglo nekako da se... I ja isto mislim, ja se slažem s tim. Da. To su duboka otvorena pitanja, ali ništa, hvala. Da damo priliku još, evo imamo još jedno pitanje. Dalibor Rajković se javio. Molim Dalibore slobodno da čujemo pitanje. Dobro večer, pozdrav svima. Moje pitanje bi bilo vezano za
da kažem, one paralelne svetove konkretno za postojanja Boba, odnosno njegovu egzistenciju u oba sveta, gde imamo Boba koja je, na primjer, u onom happy stanju i Boba, da kažem, da ga nazovemo u nekom tužnom stanju. Da. Pitanje je sad, kad se recimo onaj primjer double slit eksperiment, da kad uvedemo posmatrača u kvantni eksperiment, da može doći do promene da li će biti talasno ili častična priroda. Pitanje je na koji način će Bob, koji je sad ili happy, uticati na još neke, da kažem, aktere u tom svom sistemu. Kako će se, jer ako je taj sistem, identična kopija, znači svi akteri koji su u tom sistemu gde je Bob happy, mora da postoji i ovom gde je Bob, da kažem, tužan. Pitanje je kako će sada da se dešava, kako će on uticati na ostale, da kažem, ljudi, odnosno objekte u tom sistemu, u tim sistemima. Odlično pitanje, razumeo sam ga potpuno i to je problem. Ja se uvek osjećam loše na kraju svih ovih predavanja, zato što nekako znam da nisam uspeo stvarno da objasnim sve detalje. I dakle, ja mislim da je vaše pitanje u tom pravcu dekoherencije. Dakle, šta je bitno ako vi hoćete da interagujete ta dva paralelna sveta i da ih dovedete u jednu tu mogućnost, u jednom svetu, onda je bitno da interagujete sve aspekte tih svetova. Dakle, ako imate taj double slit, je li tako? Onda ako imate Boba koji vidi da čestica ide kroz jedan slit, a u drugom svetu vidi drugi, je li tako? Onda u principu vi ne možete samo da izvedete interferenciju te čestice. To vam onda neće dovesti do kvantne interferencije. To će se onda ponašati klasično. A ponašat će se klasično zbog toga što postoji sad to zamršeno stanje između te čestice i tog posmatrača Boba, koji u stvari vidi oba ova moguća eksperimenta. Jel tako? Dakle, šta je tu poenta? Je da mora da postoji taj drugi fizičara Lisa, koja može sad ne samo da vrši interferenciju čestice, nego i interferenciju oba Boba, je li tako, iz oba sveta, moraju nekako da se dovedu u isto fizičko stanje. To je nešto što se zove quantum eraser. Dakle, vi morate da obrišete sva ta zamršena stanja koje ima vaša čestica sa ostalim kosmosom. Ukoliko se to ne desi, onda neće postojati interferencija te čestice. Dakle, zato su ti eksperimenti i teški, zato što ne samo, dakle, sad tu postoji zamršeno stanje između Boba i čestice, ali sad Bob, recimo, možda priča sa nekim svojim prijateljem i onda će to da se proširi na njegovog prijatelja. Onda kad vraćate u interferenciju, morate sve to da vratite, uključujući i Boba i njegove prijatelje i sve ostale koje se nalaze u tom zamršenom stanju. I to je teško, naravno. Zato su ti eksperimenti teški. I zato sam ja rekao da možda niko to nikada neće ni moći da uradi u stvari sa ljudskim bićima. Ko zna? Ja se nadam da ćemo uspeti neku vrstu tog eksperimenta da izvedemo, ali je definitivno teško. Hvala puno. Ili ima još neko pitanje ili već smo doduše odužili ovu sesiju sa pitanjima i odgovorima, ali rekao bih da je to. Pa ništa, ako nema dodatnih pitanja, da se zahvalimo još jednom puno našem današnjem predavaču na stvarno interesantnom i inspirativnom predavanju. I eto, da vas pozovem da se uključite i sledećeg utorka u isto vreme na sledećem novom, drugačijem pogledu na kvantnu mehaniku. Hvala svima, veliki pozdrav, prijatno. Pozdrav, prijatno.